Poštovani gledalci, dragi moji, dobro mi došli. Neka pesma kaže, prvi program radio televizije Vojvodine. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje današnje goste, pa da krenem s jednom divnom damom za koju znam da nikada nije bila u nekoj od mojih autorskih emisija, time moje zadovoljstvo veće. Svakako jedna od najboljih interpretatorki pesama sa juga Srbije i pre svega ima lep glas, a još uvek i lep stas, lepa, moderna žena koja pre svega lepo zrači, to će potvrditi njen suprug Dušica Biljkić. Dobro mi došli, Dušice. Dobro vas našla. Ja kažem da će suprug potvrditi zvani Krčma u planini ili Nedeljko Biljkić. Dobrodošlice i vama, Nedeljko. Dobro vas našao samim tim što smo toliko dugo u braku, znači... Teš uvijek lijepa. Tako je, nego šta? Zračimo. Mada, eto, par i u poslu i u životu, koliko godina? U poslu sam 53 godine. A u braku smo 44, tako je. Da, svaka vama čast. Jel vidiš ti, Violeta, moja draga, inače moja draga prijateljica, koleginica dugogodišnja, koja naredne godine ni manje ni više 30 godina rada može da proslavi nekim koncert. Pa nije naredne, nego ove jubile. Nemoj samo da kažeš, molim te, koliko je osjećaju se odmah kao Čučuk stana, da ne zaboravim Čučuk stana, da pozdravim prvo, naravno, sve gledalce tvoje emisije i naravno sve gledalce koji prate ovu emisiju visokog rejtinga tamo u dijaspore, a mi se družimo putem talasa BN televizije i tekako već godinama. Jeste, Violeta Papić Stamenković. I evo, bit će mi drago da se družimo i pevamo danas uz veliki narodni orkestar Radio televizije Vojvodine, naše kuće pod upravom Miće Jankovića, momci spremni kao i uvek uvežbani i sve uživo iz našeg divnog studija Dunava ovde u Petrovaradinu. I samo ću iskoristiti priliku da, kao što Violeta reče, sada si me prosto negde povukla za jezik, što bi narod rekao. Dakle, veliki pozdrav svima koji nas prate preko RTS satelita specijalno. A evo, bračni par Biljkić će potvrditi da smo izuzetno gledani u Kanadi. Vi sada odande dolazite, tamo sam deca. Jeste, bili smo kod dece i verujte da je tako gledana vaša emisija, što nam je naravno jako drago. I ne samo vaša, nego... Uopšte program RTS satelita. Jeste, tako je i program, naravno... iz Novog Sada. Radio televizije Vojvodine. Jeste. Dobro, ja predlažem da zapevamo Dušice Idu putem dvoje ne govore lepu pesmu koju su gledalci tražili, pa ćemo nastaviti druženje. Hvala. A vama dobrodošlice još jedno. Mikrofon. Oh,
Hvala najlepše, Dušica Biljkić. Evo, po prvi put u ovoj emisiji, drago mi, Dušice, da se družimo. Da, Duši, sa suprugom Nedeljkom sam se već družili, nekako smo se češće viđali, je li tako, Nedeljko, na obostrano zadovoljstvo. I pre, tako. A dobro, imamo i zajedničke korene, pa nas i to vezuje. Pa jeste, blizu je ovaj Vakuf i Bugojno. Tako je, jel posećujete Bugojno? Pa ponekada ja odem ovaj, ali... Znate, kad nemate roditelje, onda nemate ni zavičaj. Tako, pa dobro, ali ipak je to negde u srcu i u krvi, što kaže. Ali u srcu je, dobro, čitava Bosna, što kaže. Tako je. Inače, ovaj pjesma Bugojnu, to je vaša pjesma koju ste napisali svom lepom kraju. To je jedna od prvih mojih pjesama, napisao moj brat tekst, a ja sam napisao muziku. Kada je Dušica supruga u pitanju, i njoj ste, koliko čujem, u ljubavi, naročito na početku, pisali neke pjesme? Pa nešto na početku malo, ali nije uspjelo, ali sve drugo je uspjelo. Uspjela su djeca, uspjela ovo drugo. Nisam baš imao te sreće da njoj napišem neku lijepu pjesmu, ali zato je ona... Pa Neđo je izričito sevdalija, možda zbog toga. Mada ja volim sevdalinke, naravno, ali ipak je moj fah nešto drugo. Meni više leže i stare gradske pesmi i romanse. Ja se nadam da ćemo u nekoj od sljedećih vaših emisija imati i to zadovoljstvo i moje i mojih kolega da otpevamo i neku staru gradsku i romansu. Evo, ja se nadam da smo na zadovoljstvo gledalaca odebrali neki repertoar za danas u kom ću uživati, mada Violeta to jako dobro zna, kada je trajanje emisije... Kada je moj repertoar u pitanju. Ja za tvoj repertoar znam, ali negde u neko trajanje emisije koje je sada negde najbolje za gledalce, ne možemo baš sve ni da otpevamo ni da kažemo. Prosto se ne stiže. Zato ima više emisija. Tako je. Dušice, vi ste rođeni u Aleksincu, već kada smo kod Bugojna Neđinog, u Aleksincu. I onda su vas, koliko sam čula iz pouzdanih izvora, kada su čuli kako lijepo pevate, su vas prosto nagovarali da idete u Beograd, ne biste li napravili neku karijeru. Znači, ipak je Beograd nezaobilazan. Pa jeste, ja sam došla, čula sam na radiju da se održava audicija u Radio Beogradu i naravno ja sam otišla tamo i položila audiciju. Đorđe Karaklajić, naš legendarni kompozitor i... službenik Radio Beograda, muzički urednik, on me je čuo i naravno odmah me je uzeo u svoj ansambl Šumadija, tako da sam ja tu provela skoro 5 godina na moje veliko zadovoljstvo. Radila sa korepetitorima, svi su mi pomagali, od Danice Obrenić koja me jako volela, naravno videla je da i ja nju volim jer to je naša legenda. Tako je. A 66. godine za Jugoton snimate, koliko znam, prvi singl. Jeste, snimila sam na Starom bunaru pesmu i to je bio moj početak. Ona je 2 puta zlatna, to su one male singlice sa 4 pesme, one male ploče. I tako je krenulo. Onda su došli festivali, izvinite, došli su festivali, da ne nabrajam sad, koncerti, turneje i u našoj veliko nam zemlji onda i inostranstva i tako. I bezbroj trajnih snimaka za Radio Beograd i tako. Ali ja moram ovaj Nedeljka da citiram. Ako nije jedinstven, umetnik ne može da bude umetnik. Opstao sam zbog velike ljubavi, nikad nisam popuštao pred koje kakvim olujama. Citat. Sigurno, ja nikada ne bi mogao da pjevam neke tekstove koji mene ne zadovoljavaju i ne zadovoljavaju prvo moj ukus. I uvijek sam sarađivao samo sa pjesnicima, pravim pjesnicima. Od Dobrice Erića, iz Majova Jovanović do Miroslava Čonkića. Ljudi koji su, Bog im dao talenat da pišu kao što je meni dao da pjevam. Ružnije krupe. Sada je Dušica ispričala zanimljivu priču od koga je nekako najviše naučila na samom početku, a postoji još jedna simpatična priča gde je Nedeljko uzimao časove pevanja od jedne lepe devojke i onda, kao i svaki bosanac, a imam ja u svojoj krvi toga, naravno razumem, i onda se Nedeljko fino nabacivao, međutim, onda je to saznala, jel da? Vaša... Anita Mezetova, ako mušla solo pjevanje. I koga je dovela da vas uči? Dovela jednu staru babu. Nemoj tako, Neđo. Pa tad je bila ona, dobro, tad je bila stara, ja sam imao 20 godina. Aha, aha. Koja mama nije baš godila, ali vas je naučila dosta toga. Ona me je naučila i hvala joj. Eto, to je simpatična priča i pre nego što čujemo pesmu bez koje ne može Nedeljko. Koliko znam, ona vama još uvek nije dosadila, bez obzira što vas svi urednici teraju da je pevate. Pričamo o Krečmi u planini. Pa nije mi dosadila, zato što je to stvarno izuzetno lijepa pjesma. I ja
Ja kad je god pjevam, ja sam uvijek u Bosni na Komaru, tamo u toj planini, gde je pisana pjesma, gde je Čonkić napisao tekst. Naš Novosađanin, to ste kažem. On je tu napisao za 5 minuta, koliko pjesma traje, toliko on. On kad je vidio tu Maru, tako božanstvenu, lijepu, i onda na kraju kad kaže ništa drugo nego donesi još vina. Ja ne znam da li lepa Mara, da li ikad saznala da je pesma njoj posvećena, koliko čitam iz nekih intervjua, Nedeljko kaže da Maru više nikad nije ni čuo ni video, a da ne znate, da niste nikad... Vjerujte mi, ja nisam ni tada obratio pažnju kad sam sjedio na Komaru u kafani. To je više Čonkić. On je više gledao tu Maru. Pa evo, ako nas Mara gleda, ko zna da je pozdravio. Ko zna, ja. Krčmo o planini, Nedeljko Bilkić u nastavku emisije. Uživajte. Ima jedna krčma u planini, gdje joj se svjetla noć u dolini. Oto pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, kći starog krčmara. Pa mi želja dođe, to u srcu krije. Ona Maro, ja zbog tebe pijem. Harmonika šalje sa planine zvuke. Meni sine lice, lijepe krčmarice, oči kao badem, ja se na put dadem. Ranjenog hajduka napojila Jana, mom srcu Mara mele mara. Vina.
lepo. Poštovani gledalci, krčmo u planini na vaš zahtev i Nedeljko Bilkić, Dušica Bilkić, Violeta Papec Stamenković. Gledajte emisiju Neka pesma kaže. Evo ja ću samo Nedeljka da podsjetim na jedan detalj i to definitivno ide u prilog onoj činjenici da nije kome rečeno, na kome je suđeno. Naime, vraćam vas na Iliđu 1965. godine i na pesmu koju je Safet Isović odbio jer mu prosto nije negde legla, nije mu se dopala. Ne pitaj me stara majko, vi ste kao, tad ste bili mladi, 20 i nešto godina, otpevali i pobedili. Je li to tačan podatak? Jeste, to je tačno bilo. Safet je odbio tu pjesmu i onda su oni, pošto je pokrovitelj bio PGP RTS, su oni kaže, koga sada nađemo tu? Pa kaže, imamo ga malog bosanca, tu je već, već sam ja tu pjevao. I ajmo, i onda dali su meni tu kompoziciju, ja sam otišao kod Radojke, koja je stvarno uradila tu pjesmu, ovako je baš je, što kaže, harmonski i taj intermezzo, foršpil, kao mi kažemo, napravila fantastičan. I pravo da vam kažem, ja, kad su rekli da sam ja pobjedio, ja sam išao od stola do stola da pitam ko je pobjedio, da bi bio sigurno da sam to ja. Da vas uvere. Jer to je bilo stvarno ovako, bar iznenađujuće pobjediti tada u to vrijeme i Zajma i Mamovića i Safeta Isovića. I tu ekipu pevača. Jeste ekipu tu, to vrijeme. Pesma koju malo sada ilustrujemo, koju slušamo, nije Zlato sve što sija. Jeste, taj duet baš volim. Malo sam htjela i da se njega podsjetimo. Ovo je snimak Radio Televizije Srbije. I koliko ste dueta zajedno snimili za sve ove decenije, koliko ste zajedno? Jeste prebrojali? Ima ih dosta, koliko ja znam. Pa ima nekih 20-ak, ja mislim. Ali... Neke nismo ni zabeležile, a pevamo ih vrlo rado. Ali eto, publika je zaželela da otpevamo nešto na jednom od koncerata naših, u duetu nešto, jer izričito smo solisti, Nedeljko za sebe, ja za sebe. I onda je to urodilo plodom i onda je Radojka baš rekla, pa što ne bismo, kaže, nešto i napravili. Tako da je Petar Tanasijević napisao melodiju, a tekst je napisala Radmila Tudorović. Čućemo danas i ovaj lep duet Dušice Nedeljka Bilkića. I evo samo ću jedan citat, pa ću onda samo da bacim lopticu Violeti. Uopšte, koliko je važno da suprug podrži to što radim, uopšte porodica, deca. Evo, kaže Nedeljko, simpatično. Kaže da nije bilo nje, pritom misleći na suprugu, ko zna da li bi danas išta imao. Zajedno smo sticali, ja sam uvijek bio široke ruke i da ona nije bila kremene, sebi mi prošlo kroz ruke. Negde, a stoje to. Pa to je nama ženama svojstveno. Svojstveno. Pa da, neko zarađuje, naravno i ja sam zarađivala, ali mnogo više Nedeljko, ali neko treba i da to... Mi smo bili u familiji, njen otac i majka bili su kod mene, čuvali nam djecu i oni su isto zaslužni koliko i ja i Dušica. Violeta, šta je tvoj suprug po struci? Privatnik. Znači, nema veze sa medijima. To hoću da te pitam. Koliko je zapravo tebi u karijeri, opet možda malo drugačije nego Nedeljku i Dušici, bitno? Mislim da to negde ide generacijski da je različito. Mi, u ime svih nas i 60 i neke, skoro sam se smela u emisiji, moraš prvo da veruješ u sebe. I znači prvo ti da znaš šta hoćeš. Drugi ako pomognu, pomognu, ako ne pomogu, moraš da se izboriš. Da je uvek bilo glatko, bar u mom slučaju, s obzirom da živim sa muškarcima, i nije baš, ali Boga mi kraljica majka zna da se izbori za svoje mesto i prosto to mora tako. Ali priznaćeš da je podrška, ne, mislim, mora je biti u porodici, bar u našem poslu. I podrška i ono što je možda još bitnije, to je ona mirna luka. Posle svega onog burnog radnog dana, kad se vratiš kući, da imaš prosto luku gde da odahneš. 7 godina sreće, zamolit ću sada da čujemo taj duet po specijalnoj želji Aleksandra Saše Filipovića, mi ga ovom prilikom pozdravljamo, kolege dragog. Izvolite. Dakle, Veliki narodni orkestar RTV i 7 godina sreće, Dušice i Nedeljko. Zvezda nema Noć
noćas kad moja duša boli? Zašto se noćas kiša sprema? Noćas kad srce boli. Zašto se noćas kiša sprema? Noćas kad srce boli. Sedam najlepših godina draga, sedam godina sreće. Sedam najlepših godina draga, vratiti se neće. Sedam najlepših godina dragi, sedam godina sreće. Sedam godina ljubavi naše, vratiti se neće. Sedam godina ljubav.
Da, rubrika Vaših 5 minuta, emisija Neka pesma kaže i evo nam goste iz Beograda. Čovek se zove Marko, preziva Kozomara. Da ne pogrešim slovo. Niste pogrešili, dobro je. Dobrodošlica, Marko. Hvala vam, bolje vas naši. Ajde nešto da kažete o sebi. Marko je inače stomatolog po struci. Dakle, ne profesionalni, još uvek ne. Mada idete ka tom. Mada kako je krenulo ovako iz hobija. Bogom, pretvorilo se još malo u profesiju posle ovoliko godina. Dosta radim, dosta pevam i koliko se bavim stomatologijom, još toliko i pevanjem. Jel' tako? Hajde da, ja čujem da ste sarađivali sa Lexington bandom dugo. Jesam Lexington band, inače su nimi najbolji prijatelji, stvarno dugo se baš družimo. I moja pesma koja je izašla sad, još uvek treba spot u pripremi, oni su mi stvarno dosta pomogli na toj pesmi, uvek smo zajedno i... Evo, i putem ih i pozdravljam, ako gledaju. Čekaj, koliko sam shvatila, to je prvenac singla. Jeste, to je moja prva pesma, prvi singl. Zove se pesma? Pijan sam, nisam pio. Eto, da kažemo... Uskoro spot, pa će biti nešto novo možda, pa ćete vidjeti. Ali stomatolog Marko Kozomara iz Beograda peva dugo godina po klubovima. Znači, ipak je muzika tu negde sve vreme. Da, pevam po kafićima, restoranima, privatno proslave. Svašta nešto radimo i volim stvarno muziku. Od malena volim muziku i eto, ne mogu da zanemarim nešto što volim. Bez obzira na struku. Ja moram samo jednu istinu gledalcima da kažem. Ovo je Violeta Papić-Stavinković, moja drugarica. Jeste, je preporučila Marka i rekla, Nataša, što imam stomatologa, pre svega je odličan stomatolog, ali lepo čovek peo pet, on bi volao da se paju u tvojoj rubrici, tako da smo, da će Marko da otpeva pesmu umesto Violete, pošto ona neće da peva. Ne znam da li ne zna ili ima tremu, pitaćemo je. Dakle, Marko stomatolog koji dobro peva iz Beograda, a mi ćemo da ispričamo, kao što ste navikli, naravno, kratku priču o pesmi koju ćemo čuti i krenut ćemo možda malo neobično. Počet ćemo o priči o vinu i pesmama o vinu. Mnogi tekstopisci nisu odoleli inspiraciji kao što je vino i ovaj napitak je našao svoje mesto u mnogim pesmama svih žanrova, naročito narodnim. Inače su joj pesnici još starog Rima često pevali o vinu, pa i čuvena izreka in vino veritas u vinu je istina, jeli, nastala na tlu te drevne civilizacije. Da li tokom svečanosti koje su se održavali u slavu Bahusa ili u neko drugo vreme, tek pesnik Aleke napisao je: vino je ogledalo ljudske duše, zato nijedno drugo drvo pre loze nemoj posaditi. Vino u pesmi nije odoleo ni nekad izuzetno popularni pevač, čiju pesmu Vino mi uzima dušu pevamo danas. Na sceni se pojavio krajem 80. godina i tada je važio za jednog od najboljih pevača narodne muzike. Objavio je 6 albuma, a nakon ploče Ler iz 1995. skoro da mu se izgubio svaki trag. Sećate li ga se? Slavoljub Nedeljković, poznat kao Slavko Banjac, popularni pevač 90-ih, poznati po džez muzici, pravi je šmeker. Odjednom iščezao sa muzičke scene i to neočekivano, jer mu je tada karijera išla uzlaznom putanjom. Nagađanja, pretpostavki i priča zašto je tako Slavko odlučilo, bio je bezbroj. Živeo je neko vreme u Bugarskoj, bavio se privatnim biznisom, inače Slavko se polako vraća na male ekrane i saznajem da imao planu i neke nove pesme. Biće prilike, nadam se da ga ugostimo i u našem studiju. Dok se to ne desi, pevat ćemo njegove pesme ženama, svim ne verujem lepim ženama, daleko negde ko zna gde, i Vino mi uzima dušu, koju slušamo danas. Eto, kratko podsjećanje na Slavka Banjca, ja se nadam da ćemo se uskoro vidjeti ovde. Vino mi uzima dušu i Marko Kozomara iz Beograda. Hvala. Zlatne kočije, dve bi suze na put krenule, dve bi suze ko dva kamena pred vratima njenim čekala. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo srce će da stane. Čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo srce će da stane. Muzika.
te noćas carske kočije, moje srce sobom nosite, moje srce ko ljubomora, da joj kuca kraj prozora. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Te noćas carske kočije, moja duša za njom umire, ako umre ne krivite nju, jer moja je bila samo u snu. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi uzima dušu, ko čaše lomi mi grane, jednoga dana zbog tebe ženo, srce će da stane. Da, Marko Kozomara, stomatolog iz Beograda, lepo je otpevao pesmu, a moram da vam kažem, hvalili smo mi njega, stvarno dečko lepo otpevao, nego ima pune ruke posla i savetuje sad i članove orkestra i moje goste i ekipu. Hoćete doktore pogledati, samo imali tu neki karijes? Šalim se ja, naravno, međutim, Violeta ga najbolje zna, jel? Da, i veliki pozdrav da iskoristim priliku da pozdravim tatu, doktor Jovu Kozomaru, i naravno mama Nadu, koji zajedno sa Markom su se pobrinuli da evo ja mogu ovako lepo da se smijem. E vidite šta znači kolegijalna protekcija. Pa nego kako, nemoj da brineš. Znaš kako, ja sam otišla u Republiku Srpsku da bi ovde na prostorima Srbije i Vojvodine bio jedan najlepši osmeh. Ostavila sam tebe, a ja sam otišla u Bijeljinu. E, bravo. Ja mislim da je to sasvim okej. Ja mislim da smo tamo se fino podelile, ali tako? Pa da. Evo, mi smo malo izmontirali neke fotografije koje smo imale, Branka moja, da, saradnice i ja, tako da ćemo malo ilustrovati ovu našu priču, ali za početak ću te pitati da li je istina da si dva puta odbila državnu televiziju, Radio televiziju Srbije, na početku svoje karijere, 80, nećemo reći koje, 5. 6. Ne mogu se sveti, morala bi da se vratim neke godine. Ali ti si počela na televiziji Politika i onda su te ljudi zvali da odeš, ali ti si rekla ne, ja nisam još spremna i to je meni potpuno fascinantno. Svako bi ugrabio priliku, ti si je tad prolongirao. Pa prosto to su neka druga vremena, kao što danas svako može da bude pevač, svako može da bude voditelj, ti i ja to odlično znamo da u naše vreme to nije bilo tako, jer neko ko je krenuo karijeru u Radio Beogradu znaju da osim onih prirodnih predispozicija, znači talenta, lepe boje glasa i tako dalje, postoji mnogo toga na čemu treba da se radi i to je pitanje zrelosti, odgovornosti prvo, ja to bar tako gledam, odgovornosti prvo prema samoj sebi, a onda i prema naravno ljudima kojima treba da se obratiš. Znači istina je. Da, istina je, apsolutno, jer ući u jedan sistem, ja sam ušla par godina kasnije, na moje veliko zadovoljstvo, i to sam uletela u najveći projekat. Radila si ti u to vreme, to je Marketing Express, gde u to vreme 50 ljudi radilo recimo na jednoj emisiji, gde sam delila u emisiji po, ne znam, 3 stana, 10 automobila i gde nema greške. Kako je to nekad bilo? Jeste, ali i tada je važilo kao i danas da voditelji od toga nemaju nikakve važnje. Tako da i dalje mužu živeo. E, tako je. I znaš šta me još zanima? Ti si počela sa emisijom narodne muzike, znači u zabavnom muzičkom programu, negde prvi neki gledao. Uvijek sam i bila u interakciji. Interesantno, da li si ti to želela ili kao što smo pričali, ispričali priču o Iliđi kod Nedeljka ili je to ono kako je suđeno bilo? Ma ne, znaš kako, ja imam negde neku viziju u životu da ovaj arhitekta odozgore nam negde napravi put. Ja sam nesuđen inženjer, nažalost nikada nisam diplomat.
diplomirala. U srednjoj školi sam završila fiziku, otac mi je predavao matematiku i fiziku i ja sam sve negde trebala da budem okruta nekim egzaktnim naukama. Ali ovo je bilo sjajno, s obzirom da su kod mene talenat otkrili vrlo rano, sjajna prilika da ja zaradim džeparac. I to je negde tako krenulo i moj početak, prvo Radio Mladenovac, pa su onda čuli da ima neka mala, pa onda Radio Beograd i tako dalje. I onda je to nekako krenulo, nije narodna muzika, to nije bilo in u naše vreme. Nije, nije, ne. Ja sam tada volila neku stranu scenu, pa pop muziku i tako dalje. A prvi radni zadatak, evo sad sam pričala sa prijateljem u kolima, bio mi je da radim pozdrave i želje slušalaca, tako sam išla na obuku. I znaš gde sam pogrešila? Umesto pesme Rasli smo pod istim krovom, ja sam pročitala Rasli smo pod istim korovom i po kazni dobila još mesec dana tog istog rada. Eto, vidiš. Međutim, Jeleta je ušla na televiziju, dakle, ima tome sad već godina, pa i u tvojoj i mojej karijeri, ali ajde da sad na stranu to, ali ja to više gledam kao iskustvo, mislim, što kažu, iz pozitivnog nekog ugla, ali estrada, na početku estrada ti je ostala i do kraja. Ipak je negde bilo suđeno, što ti kažeš arhitekte od gore, trenutno si na BN televiziji. Jeste, već šesta godina. Jeste. I radiš tamo divnu emisiju, vrlo gledanu. Jeste. Druga godina serijala emisije Ništa lično. Mnoga velika imena naše estrade su prošla. Iskreno da budem, znaš, moram to tebi, ja se izvinjam gledaocima, ali nas da se privatno jako volimo, pa onda vrlo često i razmenjujemo neka iskustva. Nekome je satisfakcija novac, meni je satisfakcija lepa reč. Posle svake emisije, neko koga nisam možda toliko dobro poznavala, nakon toga smo postojali prijatelji. I to je ono što hrani duš. To je tako. I to nas gura napred u našem poslu. Muja kuje konja po mjesecu. To je ovako pravi sevdah za srce i dušu. Pa to je bio hit ondašnje Jugoslavije. Svi su je pjevali, malo ne čitav svijet, gdje su god naši ljudi bili. I ja je rado zapjevam isto. Čućemo je danas u emisiji, dakle, Veliki narodni orkestar RTV-a. Nedeljko Bilkić, Mujo Kuje, izvolite. Mujo Kuje,
lepo, stara, lepa narodna pesma. Znaš li, dragi, onu šljivu ranku za pred kraj našeg druženja. Dragi moji prijatelji, i sigurno znate da su Nedeljko i Dušica Biljkić bračni par, višedecenijski i vrlo uspešan, neko vreme živeli u Kanadi i vrlo su često i sada tamo, zato što su dva sina koje imaju ostala u Kanadi i naravno svoje porodice osnovali. Imate i unučad, jel tako? Jeste, imamo četvoro njih i na putu je sada i peto. Divno. Ne mogu dočekati to. Divno. To je neko najlepše osjećanje i ja sam veoma srećna što se naša porodica širi, što su nam deca napredna, unučad raste, mi smo, eto, hvala Bogu, zdravi, još uvek pomalo radimo ovaj naš posao, sa zadovoljstvom, naravno, i to je nešto što je najlepše i što oplemenjuje osobu. Više puta smo se čuli, Nedeljko i ja, za gostovanje i tako, međutim, zaključujem da odete u Kanadu, bar jednom godišnje, ono, malo, pa niste u Srbiji. Pa kako da ne, pa znate šta, uželim se tih mališana i onda, naravno, i dece naša, dva sina, ja ih obožavam. I snajke, ja volim i snajke. Tako da ne, jeste. Imamo predivne snajke. Divne snajke, stvarno, divne. Evo, veliki pozdrav svima koji nas u Kanadi prate, s obzirom da s početka emisije čujem da smo tamo gledali preko satelita. Violeta ima dva, sad već velika sina. Prošli ste i malu maturu i veliku maturu. Jeste i veliku, ali moji ptići su još uvek kod mene u gnezdu, a kad bude došlo vreme, mogu samo da ih pustim da je odlete, da im poželim srećan put. Sad, da li to meni kao majci prije ili ne prije, a verujem da ne prije. To učimo od iskusnih. Boli, ali prosto idemo dalje. Ali to mora, to je život. Pa idemo dalje. Put, tako je. Treba tako i da teče, jel da, nekim svojim putem. Mada ovo je Violeta, mi još malo pa možemo i bake da postanemo, nema. Ti budi baka, a ja možda još jedno majka. Još jedno. Dosta sam bila mirna. Evo, celu emisiju nisam se mrdnula. Pozdrav za kolege Tonce, pošto su mi rekli da ne mrdam zbog mojih perli, a ja da se rešim ovakvog modnog detalja, nema šansa. E, sad pošto je došlo, tu smo negde pred kraj, jel da, nale, onda mogu da kažem sve šta mi je na duši. Aha, čekaj, da opravdamo samo neko šuškanje, ako ga je bilo. Ja sam vežbala i ja ne šuškam. Čekaj, nisam te samo pitala. Marko je otpevao praktično onda pesmu za tebe. Ti nisi zapevala. Ja zapevam obično kad me neko iznervira. Kad zapevaš? Ne, ja zapevam. A zapevaš, oprosti. Molim da brati pažnju na akcent. Kad me neko iznervira, pogotovo sad, moram da kažem gledaocima, s obzirom da družit ćemo se, pogotovo vi, dragi moji, koji ste u dijaspori tokom leta, uživo u letnjoj promenadi, vaš domaćin sam ja, od 21 do 22.30, a od jeseni, tu zapevam, već sam počela, počinje jedan fenomenalan kviz na kanalu BN televizije, ne smijem da otkrivam ništa. A naravno i nova sezona emisije Ništa lično. Jedna od prvih gošći, konačno u emisiji, bit će i moja draga koleginica Nataša Ilić. A onda ću ja da pričam koliko ja hoću. Dobro, onda ćemo da zamenimo uloge. Tebi hvala što si bila. Ljubim te kao i uvek. Ja sam kolegin. Kažu svi kao sve se koleginice volemo. Ja ne volim ni jednu, volim samo nju. Jeste čuli. Ja sam vrlo kolegijalno pustila Violetu, kao što ćeš i ti mene, da najavim svoje emisije na Radio Televiziji Vojvodine. Dogovoreno, pa nego kako. Dobro. Nedeljko Dušica Biljkić, nadam se da ćeš i njih ugostiti u neko od svojih emisija. Vrlo rado, bilo bi mi čast i zadovoljstvo. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala, hvala lijepo. Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine pod upravom Miće Jankovića. Hvala i vama. Za kraj će biti Bez ljubavi sve je pusto, pesma koju također obožavam. I Nedeljko Biljkić, hvala ekipe na realizaciji današnje emisije. Mi se vidimo u premijernom terminu, bar za 7 dana. I naravno, kaže, pita Violeta ili dobro večer ili dobar dan ili dobro jutro. Rekao, ne znam, pošto stvarno premijere su ono, ide i petak veče, nedelja popodne. Tako da kad god nas gledali, dobrodošli i uživajte u neka pesma, kaže, prijatno. Izvolite. Zašto pričaš da me voliš, kad i drugom isto kažeš? Zar još tvoje srce ne zna, koga voliš ako glažeš? Sad ne znam šta je sreća to, bez ljubavi sve je pusto.
si tuža mi nesreća bio. Poklinjao prošle dane kad sam tebe zavolio. Sad ne znam šta je sreća tu, bez ljubavi sve je pusto. Sad ne znam šta je sreća tu, bez ljubavi sve je pusto. Bez ljubavi sve je pusto. Lepa emisija. Hvala svima.